Ljudi, desilo se čudo neviđeno. Parfem od 4000 dinara je bolji od parfema od 30.000 dinara. A kako? Saznaćete u ovom klipu. Ćao parfemski manijaci, ja sam Viktor, dobrodošli na moj kanal ili dobrodošli nazad na moj kanal. Ovdje pričamo isključivo o parfemima i danas pričamo o jednom izuzetno skupom parfemu i jednom izuzetno jeftinom parfemu, s tim što je iz nekog razloga ovaj parfem koji košta 3000 i nešto, 4000 dinara, daleko bolji od ovog parfema koji košta 30.000. E sad, imajte u vidu, glavna poenta ovog videa jeste da, da, postoje skupi parfemi i postoje jeftini parfemi, ali nije zapečaćeno da će ovaj parfem koji ste platili kao jednu prosječnu platu biti bolji od ovog parfema koji košta kao, otkud znam, dve večere, poslovne ili tako dalje. Znači, ovo je zaista, naravno, ovo jeste manja mililitraža, ruku na srce, znači ovo je 30 ml, ovo je 50 ml, ali opet, ovaj parfem pravi takve reakcije da ovaj može da pozavidi, iako je daleko skuplji, kvalitetni, šta ti ja znam. Tako da, da, nemojte ulaziti u tu zamku. I sad ću da vam na kraju krajeva predstavim ova dva parfema da vidite zašto su ovaj parfemi bolji, iako su, da kažem, vrlo slični. Slične note su i u jednom i drugom parfemu, radi se o savodničkim parfemima jednom i drugom, ali ovo je nešto posebno. Pa hajde prvo da vidimo šta je sa skupljim parfemom. Koji je to skuplji parfem o kome govorim? Znači, skuplji parfem o kome govorim jeste od kuće Kilian i parfem se zove Straight to Heaven. Pretpostavljam da je dosta vas čulo za ovaj parfem. Ako ste u našoj parfemskoj grupi, sigurno ste ga videli da je neko pričao o njemu. Ako niste, učlanite se u Facebook grupu Parfemska zajednica EAUD Viktor. Vidjet ćete tamo. Imate link u opisu. Uglavnom, šta je specifično za ovaj parfem? Bazirana nota pačulija, to je ta seksi, slatka, zemljasta nota koju svi obožavaju, pogotovo devojke. E sad, tu imate i notu, mislim da je, da li je rum, da, jeste, notu, mislim čak da je beli rum u pitanju. Imate notu sušenog voća, kedrovine, neverovatno kvalitetne i lepe note. Imate neverovatno lepu bočicu, znači pogledajte detalj, zaista kada plaćate 300 evra, vi dosta toga zapravo plaćate ovde, ulažete u samu bočicu, znači ono, metalna pločica, detalji sa strane, sprejer koji je izvanredan, koji može da se izvadi ako treba i da sipate ponovo ovaj parfem u njega, znači zaista, ono, zaista kogod ima ovu bočicu, ona je jedna od onih bočica koja stoji kao kruna kolekcije u većini slučajeva. Dok s druge strane imamo ovaj parfemčić ovde, ovaj Lašov parfem koji bukvalno ima sprejer koji ako malo, to je čep, ako ga malo jače stisnete, vidite koliko je to tanak aluminijum, ako ga malo jače stisnete, više ne može se koristiti. Tako da, ali opet, on je bolji parfem, to ćemo kasnije do njega. Znači, to je to i ovaj parfem zaista jeste onako, miriše kao sam luksus, da se razumemo. Pa čuli, to je ta slatka nota. Imamo rum, beli rum koji miriše na raskoš i naravno to suvo voće koje prelepo je, prelepo je. I ja sam čak ovaj parfem nazivao kao slatka verzija Ventusa. Zaista mogu da kažem da jeste tako. Znači, vrlo, vrlo, vrlo lep i luksuzan parfem. Fantastičan je, recimo, kada vam devojka dođe kući, stavi toj parfem bruka. Međutim, primetio sam u poslednje vreme da ovaj parfem ne nosim možda 6 meseci, možda i duže. Parfem koji sam platio 300 evra, odnosno 30.000 dinara, a parfem koji sam platio 3900, ne mogu da prestanem da nosim, bukvalno, znači, celih ovih 5 dana, ono, kako je hladno vreme, i ja samo, znači, gledam, pogledajte koliko parfema imam iza sebe, znači, gledam sve ove parfeme i uzmem na kraju, uhvatim se za ovu jeftinicu, uslovno rečeno, da se razumemo. E sad, isto se radi o parfemu koji je baziran na pačuliju, dolazi nam od kuće Laš. Laš jeste kuća koja se bavi kozmetikom primarno, ali pravi neke parfeme. Snimio sam video, ako nekome treba, vidjet ćete na mom kanalu. Znači, kupio sam 4 parfema od ove kuće i trenutno ove mi je apsolutni favorit za ovo vreme. Isto je bazirano na noti pačulije kao i ovaj parfem. Doduše, s druge strane, nema taj rum, nema toliko kvalitetne note, nema toliko lepo pakovanje, apsolutno, znači, ništa specijalno. Evo, vidite, znači, ovdje imate sastojke, napred piše Laš, sprejer je
Pa iskreno, ruku na srce, jedan od gorih, ja, prsno sam objektiv, jedan od gorih, znači ono najjeftiniji, najobičniji, ali parfem unutra jeste magija. Tako da, eto, još jedan od razloga da znate da kada kupujete parfem, dosta toga jeste pakovanje, ali ne mora da znači da kako se taj parfem poveže sa vama, da je to, ovaj, da kažemo, finalno i da će taj parfem zaista biti bolji. S druge strane, opet kažem, jedan drugi parfem sam kupio i to znači da jedan drugi parfem volim. Ne bi trošio pare na nešto što je glupo, ali u posljednje vreme, znači, ono, nosim ovaj i ne mogu da prestanem da, ovaj, da ga nosim. Ono što je specifično kod ovog parfema jeste da pored te note slatkog zemljanog pačulja imamo notu pomoranđe i imamo notu tamjana. I ono što ja osjećam, što nisam pročitao na internetu da se drži ovaj parfum, jeste nota ambre u bazi. Maltene me malo podsjeća kao čuveni L'Air du Désert Marocain od kuće Tower. Tower Perfumes, ja mislim da se zove. Tower parfemi, izuzetno retki, izuzetno luksuzni. Opet, ko zna, zna o tim parfemima. I ovo je zaista neverovatna prilika da jedan ovako jeftin parfem je tako dobro umetnički ukombinovan sa tim notama da to em što traje, znači izuzetno lepo traje, ja bih rekao preko 8 sati za jesenje vreme, savršen, a može i za zimu. Imate tople, seksi note koje ostaju na vašoj koži, ne mogu više da ga preporučim. Tako da opet kažem, znači ruku na srce, mene najviše fasciniralo da sam ja u poslednjih par dana, ovaj, koliko ih već ima, nosio samo ovaj parfem, samo njega. I opet kažem, pogledam svoje parfeme iza, stavim ovaj parfem i rekao, čoč, nešto nije okej, i onda sam odlučio da snimim ovaj video. Tako da, eto, probajte ga. Moja preporuka je da ga probate. Najbolje bi bilo da odete u radnju, da ga prsnete na kožu i da sačekate, ovaj, pa onda ponovo da ga probate i ponovo. I opet, mislim da je ovo magija od parfema, pogotovo što je toliko jeftin i toliko dobar. Na kraju krajeva trebamo obratiti pažnju i na takve, ovaj, parfeme. Dakle, Lush Karma jeste parfem koji je, ovaj, ubedljivo bolji od čuvenog Kilianovog Straight to Heaven, jednog od, opet kažem, najlepših parfema, ali žao mi je, Kiliane, tu je karma, nisam te nosio dugo, ali eto, sad je tu da te zameni neko vreme ova karmica. Tako da nadam se da je ovaj video bio koristan, da ste saznali nešto. Ako niste, ja inače koristim Karma sapun godinama unazad. To je jedan od najlepših sapuna koje sam ikada imao i koji sam ikada pomirisao i dan danas ih koristim. Kada sam video se Laš otvorio u Beogradu na vodi, otišao sam naravno da kupim parfeme. Ovaj, i jedan od njih jeste ovaj, mislim da je savršen za ovo vreme, obratite pažnju na njega, probajte ga, iako ste žensko, iako ste muško, mislim da ono što se nalazi, moć koja se nalazi u ovom parfemu, nema pol, ali razbija, ajde tako da kažemo. Lush Karma, eto, ako ga niste probali, ovaj, testirajte ga na vašoj koži i javite mi komentare u komentarima ispod. I to bi bilo to, nadam se da vam se dopao ovaj video, ukoliko jeste, obavezno razvalite like dugme, kliknite dugme subscribe, a mi se vidimo uskoro u novom klipu. Ja sam Viktor.